Mesec i njegova baka. Branko Ćopić. U šumi staroj oganj gori, blista u mraku na kraju sveta. Kad bliže priđeš, od srebra dvori, po njima mudra starica šeta. Nad krovom plavi vije se dim, tu živi mesec i baka s njim. Od sinoć mesec kod kuće nije, a baka čeka, prolaze sati. Morat će bogme i da ga bije, kada se zorom u dvore vrati. Niti je sluša, niti je pita, čitave noći po nebu skita. Ala će sutra šiba da radi, svrbi me ruka, baka se sladi. Dremljiva ponoć po šumi lunja, a stroga baka na pragu kunja, drži u ruci od breze prut, a nebom dotle po modroj vodi skitnica mesec pučinom brodi, u moru zvezda dukat žut. U samu zoru maglica pade, ozeblom šumom zaigra kos, umoran mesec domu se krade, oprezno ide, plašljiv i bos. Šunja se mesec, utvara prava, kad gle na pragu bakica spava. Spustila glavu, srebri se kosa, na prutu trepti jutarnja rosa. S drveta utom, hitra i laka, pred kuću skoči brbljiva svraka. Zakrešta zlobno repati vrag. Držte ga, s neba je pao, čitave noći zvezde je krao. Pogledajte, za njim blista se trag. Potrča mesec brže nego oči. Kroz vrata šmugnu, u krevet skoči, a svraka opet galamu stvara. Pobeže skokom, drži ga stara. Jadna se baka iz sna trže, spuni je dreka i rumeni sjaj, pa svraku pita što može brže. Otkuda, šta je, da nije zmaj? Kradljivac zvezda u tvojoj kući, povika svraka. Treba ga tući. Pogađam ko je, baka se seti. U dvore korak upravi svoj. Kradljivac koji s neba leti, niko je drugi, već unuk moj. Prilazi baka krevetu tajno i gleda lice, zlaćano, sjajno. Plavoj kosi zvezdani prah. Kuda li noge njegove jezde? Visine voli, nebo i zvezde. Kako ga nije u noći strah? Moram ga tući, tu druge nije. I baka uze sandale sive, brezovim prutom po njima bije. Vi ste za skitnju njegovu krive, zašto nosite unuka mog, širinom neba zvezdanog? Sandale trpe batine mnoge i složno škripe. Krive su noge. Noge se bune, kriva je glava, noću je budna, a obdan spava. Baka se ljuti, pogledaj vraga, zar ova glava, rođena, draga? Preću za brk bauka vući, nego li snenog unuka tući. Izmlatit ću ga, al drugi put, to reče baka i baci prut.